U cilju obavljanja ogleda sa elektricitetom napravljen je elektroskop. Jednostavan uređaj sastavljen od metalne šipke na čijem kraju se nalaze dva tanka savitljiva metalna listića. Šipka je postavljena u zatvorenu staklenu posudu i od nje odvojena gumenim izolatorom. Na elektrisavanje metalne šipke naelektrisali bi se i metalni listići i došlo bi do njihovog razmicanja. Ukoliko bismo povećavali naelektrisanje i ugao između njih bi se povećao. Ogledi sa elektroskopom dali su dokaz o postojanju dve vrste naelektrisanja, kao i dokaz da je moguće telo naelektrisati različitom količinom naelektrisanja.